Pa moglo bi da prođe groblje u groblju. Groblja su različita, dragi moji Jacky, isto tako kao i ljudi. Neka su slikovita, a druga su opet bezlična kao ovo što si tako genijalno otkrio. Vizura nije okej. Nigde uvale ni potoka, sve ravno po nadlanu. Gdje da streljam? Tehnički direktor rudnika inženjer Stepinović, režisa filma, drug Srba, direktor filma, sekretarica režije, naš scenograf, pisac teksta, snimatelj, pomoćni drug Srba. Pa, izvolite na vinjak i kafu. Ovdje je. Kasnije. Prvo da pogledamo teren. Zove ono brdo? Pa, nema zvanično ime, ali seljaci ga zovu Glavica. Ludo ime, jebeki. Samo ćemo da postavimo mi Beluza. Zar čak i gore? Tako vam to ide snimanje filma, nije tako lako kao što izgleda. Kažu ljudi, lako je filmađima, ništa ne rada. Vidite? Kako ja da iznesem sad gore te knjige na glavu? Ovo je dobro, mali. Ti si vođa snimaj. Sebo. To će da uprostručiti troško, ne znaš. A znaš kako stojimo cirkulaciju? Zato što da uštedim na statistima. Za brda se rudnik jedva vidi. Uzmeš 20 Nemaca, isto toliko statista i puna kapa. Pogledaj ovo, pogledaj ovo. I on misli da će ovdje do 2 dinare za film. Srbljana, Srbljana. Nema leba da je. Mogu ti reći da ona pljeskajica od jutro. Znaš kako je sve u moja prababa. Tere ti i Rudu u topionicu. Ja idem sa drugoj. Čini mi se da vizura nije okej. Meni odgovara. Srbo. Srbo, pa ne vidim se glavni objekt. A, nemaš li perspektivu?
Ajde, pobogu, šta se da te čekam? Pa zar nisi rekao da su snimci fantastični? Ti ili drugo su snimci, a drugo je realnost, draga. Kućina. Pa što ne skinete taj lonac? Niste u javnosti. A stvarno, navika. Jelte, šta vi mislite o ovoj sceni ovde? O kojoj to sceni, Mačiću? Pa o onoj koju treba da snimimo odavde, neko, koliko? Izvinite, ali u mom scenariju ima 56 scena, otkud ja mogu da znam o kojoj je reč? U poslednjem obračunu, sekvenca 32. A, pa mislim da je dramatično. To je što moglo bi da bude, ali to zavisi od vas. Ma ne pitam vas to, čoveče. Nego šta je u ovoj sekvenci važnije? Mislim, racija u rudniku ili moralna dilema kraj partizanskog mitraljeza na vrhu, pucati ili ne pucati? Ono gore, naravno. Znači ono gore? Onda sam upravo. Kao i obično. Pogrešili ste profesiju, kolega. Vi bi trebalo da radite u jezu. Kako vam se čini ovo, a? Fantastično. To li vredilo odneti kući? Može, može. Čuva je. Može. Jel mi, kad ćemo natrag? Otkud znam? Jel te, otkad ste vi ovde? Ja sam odavde. Pa kako živite u ovoj pustinji, čoveče? Ha, ne baš tako slavno što se kulture tiče. Ali hrana je ovdje izvrsna, naročito sir. Da nemam vizuru. Zoki, skupi ekipu. Ekipa, molim vas. Gledajte. Gledajte, molim vas šta sam našao. Pa da, kao obično, ja sam bio u pravu. Ja sam rekao da ovde postavimo mitraljez. Jeste, žete, pravi da. Ako je bio vaš mitraljez? Ej, gledajte, molim vas. Gazivoda, vi se razumete, čujemo oružje. Pa ne tako nešto. On ima zbirku pravih revolvera, sam pravi municije za njih. MV-39. Po svemu sudeći nemački šarac. Šarac? Da, da. Pa mi smo predvideli da zbogac puca i šarca, je li tako? Može biti. Molim te, proveri. Da, tako. Nema su pusku mitraljez. Šarac! Da, izvolite sve kod nas, dole na ruži. Ja bi mi taj je postavio tu. Tu je sve pregledno. A? Čekaj. Logično. Pa logično. Tu možemo da dotaramo i kamion, i agregat, možemo tonski da snimati. Pa logično. To kad ti budeš režirao. A ovaj, a kako vaša opština stoji, mislim, u tim financijima? Pa, tako. Ne baš sjajno. A za kulturu, je li odvaja, mislim? Ne znam. Da. Valjda slab. A rudnik, kako rudnik? Rudnik. Duguju nam 150 miliona.
Jete, a vina, ovaj, mislim, u ovom kraju, kakva su vam, ja imam ga strihi, znati, i ovaj, malo, tako. I apsolutno, ovaj, ne varim se. Da, i ovaj, da. E, ajde sad. Dobro. Odlično. Sjajan kadar. Smijete, ali meni nešto nije jasno. A kako da kažem, ovdje u Rudovači za vrijeme rata nije bilo nikakvih rudarskih pobuna, ni sabotaži. Pa, mislim, kad taj film bude gotov, ovi ljudi odavde budu gledali, pa i ovi moji ljudi, šta će da kažu? Kako narod da poveru? Dobro, molim vas, Sibinoviću, jer da ne snimamo ono što se u životu stvarno dogodilo, nego, kako da vam to kažem, ono što je drug Krajinović izmislio. Izvolite. Hoću da kažem da je radnja u filmu plod vaše mašte. Mislim se dobro izrazio. Da, sasvim. Hajde, idemo. Izvijete, je li ovo ruda? Ko je to? To je obični kamen. Pa, ja se to da zadržim, znate. A, molim, molim. Boja. To je znači taj metak od šarca. Pivo za vas. I za mene. Pa, kisela. A čaša? Zašto? Kako zašto? Pa iz čega ćemo da pijemo? Doneću odmah. Pošto meni divo i ljuto. Ljuta? Da. A meni vinjak. Ne. Čak je za druga režisera. Ja moram da mislim na sve i za sve. Ne, meni veliki. Mali je za mene. Evo veliki. Evo ja. Hvala. Šplice. A vino? Za mene. Pa nije ti baš mnogo gladan šplice, Matjana. Priča da bi opet u kvaru. Ja sam mislio litar vina. Dobro. Duže, i molite meni još jednu ljutu. Jednu ljutu, plašu. Kako rekao što se zove? Matijana. Matija je Slovenka. Udala se tamo za jednog našeg čovjeka u Istri. Mislim u Labini. Pa je došla ovdje i sad vodi menzu. To je skuva. A hoćemo li mi da jedemo nešto? Pa, ja bih vam preporučio svi sve. Može. Šta još ima? Pa, to. I nema ništa drugo. A pa ima i ova radnička hrana, zato sam ne bih vam ja to preporučio, to je mnogo masno, ljuto. Jako je. Masno i ljuto, a kako masno i ljuto pitam? A dobro, ima pasulj, paprikaš, krompir sa... Ne. Tatjana, kakav ti je to sok? Malina direktor. Pa dobro, nema nešto drugo. Ma sve, sve u redu. Drugo i ne trošim. Onda 9 sitne, Matijana. A salata? Kako salatu imate? Kupus. Onda 9 kupusa. Devet šnicli, 9 kupusa. Vi Sibinoviću, čini mi se, pomenuo ste neki specijalistički sir. A, da, sir kao pleđava, da. Divan domaći sir. Uvijek. I luk. Sve što mi rekao. O, sve što mi rekao. Daj 9 sireva odmah, ali od onog, znaš. Jedno ladno divo. Da, ovdje treba kabl da se promijeni. Zato i ne gladi. Pa, kako napreduje kuća, gledaj? Treba da malteriše vam. Ne može nigdje cement da se dobije. To je. Ljudi, veli se.
Mi se malo pre nismo dobro razumeli. Živjeli, druži direktore. Ne davi, Ljubo. Živjeli, Srbo. Živjeli. Da čujem? Pa, mislim, ako je sve to što vi snimate, znate, ta sabotaža, da, ako je to izmišljeno, na čemu onda film? Šta bi sa zirom zirom? Vi ste pomiljali neku sumu od 150 miliona. 170, da, i to je tako. 170, da. Vidite, za tolike pare ja bi mogo da renoviram flotaciju, da modernizujem sve ventilatore. Hoćeš li dajte pivo, Matjan? Ko je taj što se dere? A to je Matjanin veren. A vidite, recimo, luktiranje trećeg horizonta. Kriminal. Bravo. Samo čekam kad će da eksplodira. Pa zar se tu ne može ništa, mislim da... Zar nije to strašno, Jack, jel da? Ja, laser otkriva tajne mozga. Značajan eksperiment i gotovajki društvo. Da, pa mislim to, jel, što snimate, ako je sve to izmišljeno, jel, ovo ovdje gdje se to odigrava, on je izmišljeno. Rudovača će uvijek biti Rudovača, tako? I vi na filmu nju ne možete da izmerite. Mi ćemo znati da je to Rudovača. Tako? Evo sira. Znači? Evo sira. Izgleda maša, no? Dobro. Čuše, Mare, ti se mnogo blesariš u toj vožnji svoje. Jedno mene ćemo svi da izginemo zbog tebe. Pa vozi. Pa da znaš li da vozi? Pa vozi. Ovako, ako se ne vratimo do sutra, propašće mi jedan posao, majko. Mađa! Dobre, vidim. E, duži, izvini, molim. Izvini, samo za trenutak. Vidite, direktore, sa moralne tačke gledište, jel? Vi ste u pravu. Ali za gradnju veštačkog rudnika, za film, u kome bi mogla da se odbije samo neka izmišljena pobuna, love njemte, dragi moji gospodini. Ono, do duše, jedna takva gradnja meni bi išla u prilog. To bi me potvrdilo kao scenograf. Duše, izvijem, molite, donesem još jedno pivo i još jedno ljudi. Jacky, sredi se. Ja plaćam dušo, ne ti. Ajde, Zlata, donesem. Blago je, šta ti je, da je to pivo, čekam 2 sata. U ostalom, raspitajte se kod naših grobovoraca, kako je to stvarno bilo, da snimajte. A kad se budete vratili u Vranovac, idite kod direktora Pilare. Koga? Direktor Pilare. On je u ono vreme bio organizacioni sekretar Skoja. Što da ne, mogu da nam ispriča neki zanimljiv detalj. Kolega, sve zanimljivo već je u scenariju, molim. Vi sigurno nećete umreti od skromnosti. Uostalom, nijedan od scenarija, pa ni vaš kolega za mene nije Biblija. Dobro, uredio sve, dobro. Ovako. Mogu bi vi danas, za danas popodne, da nam sredi. Da. I dobro bi bilo da dođi predsjednik opštine. Dobro, za kog milosti kog obeća? Zoki, zapiši to ime. Perišić Rade. Pivara. Nego mi groblje nisu našli. Ima li ovdje u Granacu neko groblje? Sem ovog, to što ovog razlo. Dobro, Jacky, šta je groblje? To što ti tražiš, Srbo, to nema. Ima li jedno u Sedlarima? U Sedlarima? Da. A, pa da, ima, ali siromašno je. Zovu ga Ciganski. Što da ne, to je dobra ideja. Hvala, Matjan. Da me odvedete posle ručka tamo. Dobro. Ova, kako bih ima? Matjan. Daj mi na Cibon, ovo je mnogo jako. A sire ste vidjeli? A sire ne vidjeli sam da. Bolje je da pojete gubi kada sviđu. Ajde. A kako? Ovaj. Da li pivari? Šta je bilo?
šta ćeš bre? Pa nezgodno je. Ajde, šta se petljaš u sve. Ajde, pusti. Idem ja u kola. Joj, što mi je zima. Popila bi jedan čaj sa rumima. Idi unutra u kola, zagreš. Ima pravda. To je od nespavanja. Kad smo jutro slepni? Mali nekaki. Ajde, rumu ostavi čovjek. Stavi klinicu. Ma šta ostavi? Šta nemoj? Šta nemoj? A dosta mi je već tih. Šta ti nisi nova? Pusti. Nije ni osmoljetku završila, pljuje na lepo i jedno. Dobro. A znaš kako je došao na film? Kabinet, telefon. Dobro. Molim te, vidi šta je s mojim malim. Mare, nemoj da ne mučeš za jezik, znaš. Ili, gdje je ona dobra kafana što je ovdje nekako ne bilo? Misliš na onu kod ralje? Pa otko znaš, viš da se već treći dan vučemo po ovim grobljima i po rudnicima. Da sam bar znao da ponesem čist veš od kuće. A ti kao jučer radiš na filmu, pa ne znaš šta ti će dao, pa kuće. E, Mari! Mari, čekaj. Ajde sam. A, šta sam ja? Sofer, neće mi se dovoljati. Teši. Ja 20 godina jedem ovaj lep. Šta ti je bol? Ajde. Jeli? Dobra beša ona mala u meni, ne? Ti se vratim u hotel, mažnjava rove i furam tamo ono meso. Dobra. Riba je koko. Hoće li budu dnevnice i oko? Rekao sam da će da bude u redu i bit će u redu. Aj ti se pretrgo od posla. Majku mu znam ga kad je nosio reflektore. A sad menza mu ne valja. Kakav je onaj sinu menza, ja? Mnogo dobro. Nada masa. Sluša, ja bi uzeo jedno 2 kile kad bi znao da sutra idemo kući. A? To uzmi. A dnevnice kad ćeš isplatiš? Ne bi. A dnevnice kad ćeš isplatiš? To je to. Bravo. Šta kažete kad gore? A meni je u redu. Pogledajte, molim se. U prvom planu krstače. Ovdje su Nemci. A tamo kod one šaše, taoci. Plotum. Taoci počne da se ruše, da se kotrljaju. Razumete? Da. Nego da idemo mi kod Perišića. Kod dinastora piva, rekao. Možem? Akcije na voz kod godine. I u tom mokrošovi mi smo izgubili svoje najbolje drugove. A Danica i Jovanka padoše teško ranjene. Danica nešto lakše mislim u rame, a Jovanka u glavu. Imali panić, imali zrbi, ih ostave kraj neke... Pazuši, zradoške njeduze. I da sad da je Danica predatak... Da je nekako desnačan, više. To sam žarovan je mnogo pokaži. Da malo to, tako nešto. Izvinite, nešto poslovno. Da ne zaboravim, znate, toliko stvari čovjek mora da drži u glavi. I šta je bilo dalje? I njih dve. Dođuš ovam. Kako su došli? Eto, nisu nikad saznali.
Znam samo da ih je gospođo Aron primila. Ali sutra u zoru kuća je već bila opkoljena. Nemci, Nedićevci i Bugari. Ko ih je izdao? Gospođa Aron. Zašto? To nikada nisam saznao. Jovanku i Dalicu su obesili na Zmijanac. Kad smo oslobodili Vranovac, ja sam gospođu Aron lično ukapsio. Idemo tako, ja je vodim vozno i pitanje, pa dobro, kako ste mogli to da učinite, ona samo čuti. Ukapsili smo je tako nekako kao večeras, a preko noć streljali na ciganskom grobu. Ciganskom groblju u Sedlarima. Na Ivici groblju. A preko od puta Kosa Fadina. Ovdje stari drveni krstar. Otko znam? Pa naš reditelj ima istančan ratni talent. Znači šta to znači financijski? Šta? Naš reditelj je pravi o ovim genijima, da. Malo kumu, da to nikad nije bio. Ja bih ono vera kada u cijeku, ja to stavio sam. Izvolite. Kako isto? Ko bol? Hoćeš? To je jedna večera. A, držiš liniju. I moja keva isto. Zašto radi? 10 dana ne ide, ama baš ništa. A onda smaže tu morac pasulje. To što kaže? Kaže, Srbi mi poklavaju, ne mogu da odavu. Što se ti smeješ? Tako simpatično se. A i ime ti je simpatično? Matijana. A zato si me zvao? Ne. Čim sam te vidio izbro sam odmah rekao, ovu malu moram da probam. Kako da probaš? Na fiju. A. E, ja strašno volim reklame. Znaš ono jednu kad mi dvoje trče preko livade, a on ima jednu dugačku haljinu sa karnerima. I ono trče do jednog potoka i tu legnu, on s jedne strane, ona sa druge strane, umiju se, onda se poljube i ovaj, onda on uzme sprej i ovako uradi. Strašno to voli. Ti si to režirao? Te ide, kako, reklama. Ja sam bavim filmom, film je ozbiljna stvar. Ima da ti ljudi cijela Jugoslavija. Važno. Šta? Da igraš u ovom filmu. Maj, bi ja to umem. A šta? Pa tako nešto bilo ćemo. Ima tu zgodnih rola, znači ima lakših uloga. Ima težih uloga. A što je zavisi? Se kupungo. Zmaj prepreće. Čekaj, pa ne mogu da probudim Džekija. Džekij! A ostavite čovjeka mi spavao. Eli, direktore, kako ti se sviđa kafana, ha? Umrla? Ovdje ja nje ne možda obmane. Ne može. Znaš šta je, šteta što smo večer. Oda, ovdje. Da, da. Toliko mi je žao. Da. Ha? Naći se opet nešto. E, ti pričekaj, eto nas odmah. Signore registro, notte amore. Ma nemoj, ma nemoj. Srećo. Ma pusti ga tu. Ja ih nisam dovest. Dobro, dobro. Jor, šta je sve čaša ili tamo? Pa nemojte. Pa vidite koja je dobar noć. Od jutro sam na noga. Da, reko, padne kriće, možda da padne i pored. Bravo. Borio sam ih za dina. Da, da. Legli su na rudu lojde. Daj nam 3 kile ruže, mi smo
mislim da će da uvijek došli tri. Prijatelj, imaš ti zvon. Imam, koliko si zvon? Ne, ja si zvon, daj mi pikar po malo. Biće, biće, biće. Biće. Da ga stiči sa sifona, dva, dva velika sa zvona. Na 4 litra vina, 20 litra, to je tako. To je tako. Kako ti si ne? Udam da ste jedno strasti, da majku mi to otarasti. Šta je? Kuda ćeš? Saša? Morao bi drug režiser, možda s nama, malo sam. Sekund tamo. Umerajte se sve. Ma, pustite čoveka. Pogašen scenarija. Može da se ugasi ovaj radio, ću da platim. Nemojte, gospodin. To je želja gosta, ja moram da je pošao. Izvolite. Odmah, odmah, odmah. Zašto? Zoki, hvati ovo. Ajde, ne možda. Pa nećete s nama. Zašto ga baca, treba će biti. Nemojte biti neukutni, stvarno nema smisla. Stoka uvijek ostaje stoka. Ja moram kući. Šta? Moram kući. Što? Moram, Blagoje me sigurno čeka. Ko? Blagoje moj verenik. Svake noći drežde po prozoru. Ako me nema, pludi načisto. Majde, šta priča? Majke mi odmah bije. Čekaj da ti objasnim tvoju ulogu u filmu. Pazi, ti recimo igraš ulogu Skojevke Ljubice. Ti znaš ko su bili Skojevci? Znam. E, pazi, ali ova moja Ljubica mora da izgleda mlada i zgodna kao ti, razumeš? Tako da u nju niko ne sumnja da se bavi ilegalnim radom, a u rudniku svaki dan sabotaže. U rudovači? Da, a sve to sređuje Ljubica. A ja snimam. I ta moja Ljubica pravi fantastične sabotaže, sve do cijenog dana ne zaljubi. Ali kako ne bih tako ima. I znaš koga se zaljubi? Ne. U bugarskog Podolice. On mlad, lep, Ljubica, crnč. Stalno svira u duduk i pravi šale. I on nju ugleda, odmah joj bez oklevanja priđe. Znaš? I počne da svira. Znaš, prati je i počne da svira. Pa kuda ćeš? To je zimno. E, ti piče, ja ti sve čujem. I znaš šta svira? Ne znam. Našu narodnu pesmu. Pazi dalje. Čim ovaj Bugarin, znaš, ovo što se udvara, Ljubici primeti da ona njega sluša, znaš, on prestane da svira i odvažno je odgrli oko vrata. Ajde, probaj da igraš. Sada, pazi, on je grli, a ona se otimaje. Odlično. Pa eto, vidiš kako umeš da igraš. Pa savršeno. A ona gleda pravo u oči i sve što su... Matana! Kurvo!
Joj, nemoj! Ma šta hoćeš? Ostavi! Pa školimo! Tatjana! Tatjana! Srbo! Srbo, šta je to? Šta je to s tobom? Srbo! Šta je bilo, Srbo, daj me! Šta je bilo? Ma ništa ne bilo, ostavi me! Šta je to bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Ko vas to goni da se stalno vucate po provincijama? Šta vas goni? Da šperate i da šljokate, eto šta? Srbo, mogu